Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Gospodinom Aleksandrom Šapićem. Dobro jutro, gradonačelniče, i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo i ovoga jutra govorimo o tome koliko Beograd zaista postaje bolje mesto za život. Govorili ste i u samoj svojoj kampanji da ćete uraditi sve u najbolju korist Beograđana i to tako zaista i jeste. Ako se osvrnemo na onih skoro deceniju, ali i više koliko ste bili na glavni čovek grada Novog Beograda, to dokazuje i zahvalnost građana Novog Beograda vašem radu, koji je i dalje vidljiv. Neko je nakon vas nastavio vašim putem, ali vi ste malo promenili igru kada govorimo o nekim ranijim gradonačelnicima. S tim u vezi, prvi nepopularni potez, reklo bi se, i do neke rizičan jeste bio raskid ugovora sa Kent Kartom. Ali to ste više puta obrazlagali i zašto je to tako i iznali ste neki novi plan kako će beogradski prevoz funkcionisati. Tako i danas smo dočekali da sa radom, evo pre nekih sat i po vremena, počela je aplikacija za praćenje autobusa. Koliko nam dobrog ona donosi i koliko će zaista biti lakše funkcionisati u Beogradu? Hvala još jednom na pozivu i na ovakvom uvodu. Doduše, svako za sebe kaže da će učiniti. Još nisam u kampanji čuo nikoga koji sebe preporučuje tako što kaže da neće da uradi. Ali mislim da na kraju ipak se računa ono što ostane iza vas. I mislim da i što se tiče Novog Beograda, da bez obzira šta sam govorio, ostaje ono što sam radio i što su ljudi mogli da vide, i sa tim istim ciljem vodim i danas Beograd. Danas svako priča različite stvari, svi obećavaju, ali samo određeni broj ljudi ostavi nešto iza sebe. U skladu s tim se i ponašam i evo da onda pokušam i konkretno odgovorim na pitanje javnog prevoza. Ne bih se vraćao više na tu temu u kojima sam samo kod vas nekoliko puta govorio razloge zašto smo rasturili taj sistem i da li on morao sad da se rasformira. Nije morao, kao što nije morao posljednjih 12 godina, zbog čega se drugi za to nisu odlučivali. Mislim da mi je čak i jasno, jer znam kroz šta sam prošao ovih par meseci, kroz kakvu kampanju i sa koliko strana i nivoa različitih sam dobio udarce i dalje ih dobijam, ali jednostavno mislim da ukoliko ja, posle sad već evo 14. godine u lokalnoj samoupravi i 10 godina na čelu najmnogoljudnije opštine u Srbiji, nisam spreman da uđem u ili da se uhvatim u koštac sa takvim problemima, da kako očekivati od nekoga ko će sutra doći možda na ovo mesto iz neke potpuno druge pozicije. I obećao sam da ćemo sve da uradimo da javni prevoz u gradu Beogradu bude zaista na jednom zavidnom nivou. Počeli smo na tome da radimo odmah od momenta raskidanja ugovora. Bilo je dosta skeptika kada smo rekli da ćemo uvesti potpuno novi sistem plaćanja, prioritetni sistem plaćanja, gde pričamo o SMS-u. Videli ste da je on možda posle prva dva, tri dana uz neke normalne tehničke problemčiće praktično zaživeo besprekorno i danas mogu da kažem da skoro preko 90% ljudi upravo SMS-om plaća kartu, to jest i oni koji mesečno, to jest kojima firme mesečno kupuju kartu i upravo preko SMS-a kupuju, jer oni dobiju SMS u svoj telefon i to im je pokazatelj karte. Imali smo objektivan problem ih mesec i po dana zbog praćenja vozila, zbog GPS sistema, jer onog momenta kad smo raskinuli ugovor, oprema koja je bila u našem vlasništvu nismo mogli, nažalost, da je koristimo, jer je Kent Kart, to je Bus Plus, nije nam po ugovoru davao kodove. To je sad pitanje kako je neko potpisao ugovor da oprema koju posjedujete ne možete da koristite, ali zato smo i podneli krivične prijave. I za ovih mjesec i po dana objektivno nismo mogli da znamo gde se koji autobus nalazi. Mi jesmo imali dispečere, ali dispečeri nisu mogli da imaju potpunu kontrolu kao što imate kada svaki autobus ima svoj GPS aparat. To su značajno zloupotrebili mnogi i privatni preduzetnici, a mogu slobodno kažem i neki vozači u GSP-u, i mi smo svesni da smo ovih mjeseci i po dana imali sigurno 20-30% vozila manje na ulicama. Ja sam juče držao jedan sastanak sa privatnim preduzetnicima i rekao sam im par stvari. Ukoliko žele da budu partneri, a mi želimo da budemo s njima partneri, onda postoje stvari na koje će morati da zaborave. I jako dobro znamo da su
da je najveći broj njih zloupotrebio ovu situaciju od mjeseci i po dana, ali dobro, idemo dalje, zapamtili smo i da će nam prag tolerancije u buduće za mnoge stvari biti daleko manji, to je nulti u odnosu na ono što je bilo, a to je čistoća vozila unutra iz polja i pre svega klima uređaja. E sada, evo sad smo došli do te aplikacije. Aplikacija nije ona samo aplikacija za javni prevoz, zato bih molio ljude da da je skinu, ne samo ako koriste javni prevoz, već ne moraju sada je skinu u nekom periodu ispred nas, jer će ona biti aplikacija za beogradsku karticu i za sve stvari koje budemo u buduće radili za Beograđane, a jedan deo nje će samo biti javni prevoz. Dobro. Beograd Plus ime ima se od danas, postoji na Play Store-u, ali ima još nekih par aplikacija koje su međuvremenu zaživele, one nisu naše i one služe samo za plaćanje karata, da li su one legalne ili nisu, ja sad to se stvarno ne razumijem, preko njih stvarno možda platite kartu, ali ne možete ni da pratite prevoz, niti ćete moći da imate sve druge informacije koje ćemo mi preko ove aplikacije davati, jer ćete praktično beogradsku karticu, kad je budete vadili na jesen, šifru koju dobijete za nju kad unesete u aplikaciju, dobijet ćete samo svoj profil gde ćemo onda mi da vam šaljemo sve stvari koje za vas budemo organizovali i koje budemo obezbeđivali, kao na primjer ova karta za bazen. Sada morate da idete da je vadite, kad budete imali beogradsku karticu, ona će automatski značiti vašu kartu za bazen. Da se vratim sad na aplikaciju. Sigurno da u sljedećih par dana će biti malo, pretpostavljam, problemčića, dok i ako bude bilo neki tehnički problema, mi ćemo ih ispravljati. Najvažnije je da će svi autobusi praktično koji se prijave i svi vozači, i tu imamo sada jedan poseban pritisak na njih, jer nisu naučili da se prijavljaju. I ta stara aplikacija koja je važila, oni koji su je koristili, a razgovarao sam s dosta ljudi, nije baš uvijek bila najprecizniji iz mnogo razloga. Prvo što sva vozila nisu bila na njoj, zašto nisu bilo, pa joj se vozači prosto nisu prijavljivali. Sada smo uveli i obavestili privatnike da ćemo tretirati vozilo koje se nije prijavilo, jer ujutru morate se prijaviti, kao i da se odjavite, da ne biste, dok stoje u garaži, da ne bi ljudi prosto imali taj uvid da vozilo stoji u garaži, jer za tim nema potrebe, već ukoliko ste prijavljeni, znači da ste na ruti koja vam je predodređena, da ćemo to tretirati, ako nije se vozač primio, tretirat ćemo kao da vozilo nije u saobraćaju i neće biti plaćen za taj dan, plus će dobijati kaznu. Pooštrili smo kaznenu politiku, ukinuli smo mogućnost da se samo 200.000 dinara po autobusu naplaćuje u jednom mesecu i ići ćemo sa značajno rigoroznijim kaznama. Ja mislim da za njih neće biti potrebe ukoliko se samo budu držali ovih pravila, to jeste čistoća vozila unutra iz polja i klima uređaj. I na tom polju smo preduzeli određene mere. Do kraja ove nedelje će biti zaposleno 150 novih kontrolora. To su ljudi koji su ranije radili u Kent kartu i u Bus Plusu, koji su ostali bez posla zahvaljujući nemaru njihovog poslodavca, ali smo, ja sam tada, ako se sećate, pre 3 mjeseca rekao da će svima njima biti ponuđeno. Najveći broj njih je došao kod nas. Oni će biti podrška našim belima i komunalnoj miliciji pri naplati karata. Oni ne mogu da naplate, ali mogu da kontrolišu, pa će beli da naplati, a će ići u paru. Ali ono što je još važnije što će oni raditi, to je upravo kontrola vozila. I oni će se pojavljivati baš na početnim stanicama ujutru kad vozilo se pušta u saobraćaj, da provere da li je čisto unutra, da li je čisto spolja, da li funkcioniše klima. Sa te strane očekujemo da ćemo značajno podići kvalitet usluga i kvalitet našeg javnog prevoza, a onda u mesecima ispred nas ćemo ući u nabavku novih autobusa, novih tramvaja. Ideja nam je da imamo 500 novih autobusa ili možda čak 600, vidjet ćemo šta ćemo raditi sa trolejbusima, i plus 100 novih tramvaja, što uz ovih prethodnih 100 koji je nabavljeno i pre toga nekih 200 pre nekih par godina, mislim da to onda znači potpuni oporavak voznog parka grada Beograda. Privatnici koji sledeće godine im ističu ugovori sa gradom koji se voze u gradskom, koji servisiraju, da kažemo, gradski prevoz, će također imati obavezu da kupe nove autobuse. I ono što ja mogu da vam sada kažem, a evo na jesen ćemo ovdje ponovo sedeti i razgovarati, da spremamo još nekoliko mera na temu javnog prevoza, i mislim da ćemo negde na jesenu i toku zime moći da kažemo da javni prevoz u gradu Beogradu je jedan od najkvalitetnijih u svakom pogledu u regionu, a možda i šire. O ceni karata mislim da nema potreba govorimo, ona je skoro prepolovljena, o načinu plaćanja koji je daleko jednostavniji. E sad, sve su to stvari za koje treba vreme, neke vaše kolege su često nestrpljive, pa očekuju od mene da čarobnim štapićem rešim neke stvari, a
pričamo o najkompleksnijim sistemima, gradski prevoz, javni prevoz, jedan od najkompleksnijih sistema možda u zemlji, a ne samo u gradu Beogradu. Ja sam zadovoljan kako za sada stvar ide. Imamo sada leto gde je objektivno manje ljudi u prevozu i gde ćemo imati prilike da eventualno i neke stvari naštelujemo ukoliko bude nekih problemčića, ali ja očekujem da već, kažem, u toku ove nedelje će se pojaviti svi oni autobusi na ulicama i kojih nije bilo u ovih meseci i po dana, ponavljam, zbog zloupotrebe situacije u kojoj nismo mogli da imamo uvid za ovih meseci i po dana, ali evo i to vreme je prošlo i ja sam juče rekao jednu rečenicu, sam ponovio više puta na tom sastanku sa preduzetnicima. Znam da niste, ali više sigurno nećete. Tako da očekujem da će me najozbiljniji shvatiti da ako žele da budemo partneri, a mi želimo da s njima budemo partneri u interesu Beograđana, da će početi da se pridržavaju jasnih pravila i onda problema nikakve nećemo imati. Sa svim jasno. Verujemo da su mnogi problemi nastali zbog toga što po starom ugovoru grad nije mogao da obavlja svoje nadležnosti jer prosto takav je bio ugovor. Tako da verujem da ovih meseci i po dana koliko jeste bilo možda nekog praznog prostora gde građani prosto nisu mogli da se snađu, svakako da su manje važni u odnosu na onih 12 godina koliko smo i samo novce izgubili od samog... Pa i u odnosu na onih 40 godina jer... Nešto stariji sugrađani sećaju se gradskog prevoza još iz 80-ih, 90-ih, 2000-ih i uvek je on bio i ostala rak rana grada Beograda i nije uspeo ni da se sredi ni ulaskom privatnog preduzetnika. Šta više, mislim da je tada čak izgubljena potpuno kontrola pre svega nad novcem, jer novac će sada ostajati u kasi grada i na podacima. Vi morate da znate da sve podatke koje smo ranije imali su čuvani na serverima privatnih preduzetnika, sad će biti čuvani na serverima države Srbije i će naše vlasništvo. I ono također što je važno da kažemo da ta sama aplikacija, ja ni sam nisam imao prosto informacije, zaista dosta mladih ljudi i srednjoškolaca i studenta je koristilo i ja se nadam da će i sada koristiti, ali ponavljam, ne bih sada izlazio sa preterane informacije, ali na jesen spremamo mi neke novitete i za ljude koji preterane koristuju aplikaciju da također mogu da imaju uvidu neke stvari koje do sad nisu imali. I verujemo da će, ponavljam, sa svim ovim stvarima koje smo uradili u proteklih 2-3 meseca, u stvari mi smo uradili, znate, kao kada izvodite radove, pa ono što radite ispod zemlje, kada postavljate instalacije, te niskogradnje i postavljate temelje, sada će to biti daleko jednostavnije i zaista verujem da će i Beograđani da se u to uvere, a kažem, evo već od danas i u ova 2-3 dana, nek nam ne zamere ukoliko bude malo nekih tu problemčića, zato sada to i štelujemo, ali verujem da će već za 2-3 dana ona biti besprekorna, besprekorno funkcionisati, da će svi, ponavljam, autobusi i sav javni prevoz biti na ulicama, da će se svi prijavljivati i da će konačno ljudi moći da imaju negde uvid kad koji prevoz stiže i kako mogu da kalkulišu. Ono što je novo, izvinjavam se, sad bih teo da kažem još, do sad je bilo da ste mogli da znate na kojoj stanici se nalazi, sad imamo i procenu minuta koliko treba da stigne autobus ili tramvaj i ponavljam, kroz nju možete da platite na sve načine, platnom karticom, SMS-om ili voletom gde ćete prebaciti novac, ali ono što je ništa manje važno, to je da će ova aplikacija imati svoju potpunu svrhu na jesen kada preko nje budete imali i profil na svojoj beogradskoj kartici i onda ćete na jednom mestu imati u stvari sve stvari koje grad Beograd za vas obezbeđuje. Da, mislim da je to sjajna stvar za sve Beograđane generalno i kada govorimo o gradskom prevozu, ali i potpuno van njega. Dakle, očekujemo neku vrstu personalizovane aplikacije gde će svaki građanin moći da zna šta se dešava na njegovoj opštini, pa iz koje god benefite grad bude ponudio. Nećemo da opterećujemo ljude, neće to da bude propagandna aplikacija, da odmah bude jasno. Znači, mi da ih bombardujemo sa preteranim informacijama nećemo, jer ljudi sa svih strana imaju informacije. To će da budu samo informacije vezano za stvari koje smo za njih obezbedili. A šta to znači? Evo, daću sada primjer. Evo, obezbedili smo letnji ulazak na bazen. Na vašu karticu koju imate, jednom ste je samo izvadili, beogradsku karticu, dobijate informaciju kad možete koristiti bazene, u kom periodu i dovoljno je samo ukoliko ukucate, skenirate QR kod s kartice, čak ne morate ni nju da nosite, bit će dovoljna aplikacija. Ukoliko želite da je nosite, možete, ali ukucavanjem vašeg jedinstvenog broja koji imate na kartici, onda dobijate na svom profilu informacije šta smo sve još obezbedili. Obezbeđivat ćemo i raznorazne izlete, i neke predstave, i koncerte, i vidjet ćemo da pokušamo da napravimo neke ugovore sa nekim sportskim klubovima, da možete da imate ulazak na neke sportske manifestacije, i tako dalje, i tako dalje. Znači, kroz ovu Beograd Plus aplikaciju
ćete imati ne samo javni prevoz, praćenje prevoza i plaćanje prevoza, nego ćete od jeseni imati i priliku da imate svoj profil na Beogradskoj kartici, a njega ćete vaditi, to je tu karticu, kao i sada, po svim beogradskim opštinama, novim šalterima koji su već zaživeli, i gde mogu da kažem, je mala digresija, prešla je, mislim, 110-20 hiljada izdati kartica za bazene, velika je zaista zainteresovanost i tu traži malo ljude strpljenja, jer kada dođe ovako topli dan, onda svi nagrnu pa se malo čeka, ali mislim da ono što dobiju da je ovaj ipak dovoljno vredno. Da, upravo to ste i najavili sa aplikacijom, može apsolutno doći do nekih smetnji ukoliko preveliki broj ljudi odjednom pokuša da na... Jeste, ali to je samo ova prva dva, tri dana, kažem, unapred, ne kažem da ih ima, ali me već život naučio da uvek na početku i ti koji rade sve to, meni uvek kažu ne brini, neće biti nikakvih problema, a onda kad problem nastane, onda se malo pokunje i kaže rešit ćemo. Tako da... Zato me iz iskustva bolje da unapred damo prostora ljudima, a verujem da će to za par dana besprekorno da funkcioniše, ako i danas i bude neki problem. Da, evo moj softver na telefonu kasnije, ali upravo mi je stigla obaveštenje da je stigla aplikacija za naplatu prevoza, kako se koristi i koje sve usluge nudi, to se je vrlo transparentno i proverljivo, ali vama hvala što za naše gledalce o tome i... Još jedna stvar je važna, ja sam to rekao juče prevoznicima, mi ćemo na aplikaciji, imate već sada kada budete skinuli, javi nepravilnost u javnom prevozu. Znači svaki beograđanin će biti u stvari kontroler. Ako vidi da je prljav autobus, ako vidi da ne radi klima ili bilo koju vrstu druge nepravilnosti, slobodno nek slika tablicu, nek prijavi, nek nam pošalje, mi ćemo odmah da reagujemo. Želimo da prosto otvorimo potpuno karte i da ne postoji više niko. Znate, mi smo imali situacija da uzme vozač i samo ode negde. Ode sa rute, nema ga. Otišao da doručkuje čovek i... pa će da se vrati za pola sata. Tako te stvari će biti u buduće nemoguće. Da ne pričam ono istakanje benzina, vožnje u krug, da nabijete kilometražu, a bez putnika, zato što je amortizacija onda vozila manja i manje se troši. Mislim, sva što je bilo u proteklih izgodina. Ali građani zaista ne znaju da je bilo izakva situacija. Ne mogu da znaju. Mislim, građani mogu da pretpostave, ne mogu da znaju. Još jedna stvar koja će biti novost, a to je da će u toku leta biti postavljeni aparati, oni će se nalaziti na prednjim vratima blizu vozača zbog mogućnosti uništavanja jer će imati neku svoju vrednost, gde ćete moći bez i SMS-a, bez aplikacije, bez papirne karte, što sam preskočio da kažem pa ću se vratiti, moći samo s kreditnom karticom da... kupite vašu kartu za prevoz, znači sa svim kreditnim karticama. Do sad je bio neki uslov da nije mogao Mastercard ili jeste, sad može i Visa i Mastercard i sve. Znači uđete, to je sada, imali smo opet vaše kolege, kažu, a kako će jadni stranci? Ja kažem, prvo svaki stranac nije uopšte jadan. On prema što dođe u Beograd, raspita se o svim stvarima u Beogradu bolje. Kao i kada mi idemo. Kao i mi kad idemo negdje, upravo tako. Kad idete negdje onda se raspitate ako ćete ići prevozom kako funkcioniše. Ali ti jadni stranci, kako oni kaže, sad će moći da uđu i da izvade svoju jadnu kreditnu karticu i da kupe jadnu kartu i da nemaju nikakvih problema. Na početnim vratima prinesu, odaberu kartu, karticom plate, račun koji stigne, to mu je karta ukoliko dođe do kontrole. I bezbrižno. Da, mislim, neće imati nikakav trošak. Ono što je važno, da smo mi do sada, i to je bio objektivan problem za one koji iz bilo kog razloga nisu želeli SMS-om, samo u 8 poslovnica smo imali mogućnost da sada prodajemo naše papirne karte. To se sada povećalo za 310. Danas je to na 318 pozicija, 250 stajališta, još 68 kioska koji se nalaze širom grada. Ideja nam je da do kraja leta bude na 500 lokacija, a mislim da već sa ovih 318 praktično na svakom malo frekventnijem stajalištu gde se nalazi kiosk, možete već sada da kupite kartu papirnu. Oni koji imaju tu sumnju da možda ne uđe neki virus, praćenje preko SMS-a ili kako to već. Imaju ovdje kod vas ovi što dolaze teoretičari svih mogućih zavera. Tako da oni koji sumnjaju u to, naravno, moći će sada, i do sad smo imali tu vrstu objektivno problema ovih mjeseci i po dana, jer nismo mogli te aparate koje smo naručili, nisu nam imali odmah upotrebi, fizičkih nismo imali, nisu da stigli. Do kraja leta će biti na 500. Stajališta, sada je na 318, to jest na 250 stajališta i još 68 kioska, i očekujem da će i tu to sada pojednostaviti, jer neće više biti oni gužvi. Jedino ko sada ima potrebu da ode u našu poslovnicu, to su ljudi povlašćene kategorije koje treba da odnesu dokaz da pripadaju nekoj od povlašćenih kategorija i da dobiju
još jeftiniju kartu nego što je bilo. Da, evo ja, pošto ja ovde i jesam u funkciji glasa naroda, iskoristit ću ovu priliku da vam se zahvalim u ime svih onih starijih sugrađana kojima prosto nije jasno ili komplikovano ili ljudi prosto ne žele da se modernizuju i njima je papirna karta nešto što je njima sigurno. Papirnu kartu, ali stariji sugrađani imaju još jednu stvar. Svi oni koji imaju više od 65 godina, oni su do sada svake godine morali da idu i da vade svoju kartu. 417 dinara nije bilo sad neka preterana cifra koju su trebali da plate, ali su morali da odlaze i svaki put da je vade. Sada odu u svoju opštinu, izvade, evo Marićeva, tu prošli put je pokazao, izvadite jednom vašu karticu i ona vam je zauvek i nemate potrebe više da odlazite, imate potpuno besplatan prevoz, tako da svi stari od 65 godina, a i srednjoškolci. Dakle, olakšano. Srednjoškolci su do juče plaćali karte, sada više ne plaćaju, također mogu da odu u svoju opštinu i na šalteru grada Beograda izvade kartu, a oni koji to ne budu uradili, mi ćemo se spremiti za septembar, obići ćemo u septembru mjestu sve srednje škole i na licu mjesta ćemo im odmah praviti personalizovane karte, slikat ćemo ih i dobijat će svoju karticu za javni prevoz. Dakle, nema propusta, nekako uspevate da predvidite sve probleme koji se eventualno mogu javiti i da preventivno delujete. Trudim se da koristim neko svoje iskustvo koje imam iz dosadašnjeg rada u lokalnoj samoupravi, pre svega Novom Beogradu, i gde valjda je logično da tu vrstu prednosti koju imam, možda u odnosu na one koji nemaju tu vrstu iskustva, pokušavam da idem korak u napred jer već negde mogu da pretpostavim. Teško je očekivati od momke ili devojke 16-17 godina da će tek tako sad ide uopšte da vadi neku kartu jer nekomu je rekao besplatno, šta ga briga. Da ne bi imao problema sa kontrolorima, mi ćemo to da im uradimo umjesto njih u njihovim srednjim školama, za one koji ne budu to uraditi. Da, eto, hvala vam na tome, to su sve moji vršnjaci, generacijski smo isti, ali ono što je primjetno jeste da je olakšano upravo onim najugruženijim starostnim grupama, a to su svakako najstariji, ali i oni najmlađi. E sad, ono što je takođe ugroženo u gradu Beogradu, reklo bi se da jeste naše najveće bogatstvo, a to je ušće dveju reka. Malo koji grad može da se pohvali da kroz sam centar i kroz glavni grad prolaze dve reke. Ono što jeste ugroženo jeste estetika grada Beograda, koja je znatno narušena svih ovih prethodnih godina, kada je, reklo bi se, da je splav mogao da ima kome je palo na pamet i da ga stavi gde mu je palo na pamet. Higijena pored estetike. Pa ne, reklo bi se, nego splavovi su i postavljani gde god želite i gde ima prostora. Već 30 godina su obale Save, pre svega jedna dela Dunavu. Dunavu ih toliko nema jer Dunav je jak i onda on nosi i otkida splavove. A i manje je popularan za... Manje je popularan, objektivni razlog je taj, jer kad ga postave, onda ga Dunav otkida. Ali Sava već ne. Imamo to, pre svega, Savsko šetalište. Ja već godinu i po dana govorim o tome, valjda me ljudi ne slušaju ili misle da se šalim. Zaista mislim da je Beograd zaslužio da konačno dobije uređene reke. Nisam ja protiv splava, mislim da splavovi treba da ostanu, jer oni jesu neki prepoznatljivost i brend grada Beograda i ljudi vole da odu u njih, ali mora da se zna neki red, mora da se zna koliko splavova može da bude na određenom prostoru. Splav ne može da ugrožava životnu sredinu, splav ne može da ugrožava ljude koji tu žive, splav ne može da radi do 5 ujutru ukoliko je to naseljen deo, splav ne može da nema prečišćivača otpadnih voda, splav ne može da stoji na mestu koji potpuno zaklanja pogled na reku, splav ne može da ne bude dovoljno udaljen jedan od drugog gde se ugrožava bezbednost i protivpožarni i svi drugi aspekti. Splav mora da bude u skladu sa nekim pravilima. Mi smo još prošle godine napravili jednu licitaciju pre svega za Savsko šetalište i sa 110 splavova koje se još danas još uvijek, mada su neki već krenuli da odlaze, tamo nalaze, sveli to na 28 lokacija. 28 lokacija na tom potezu od 3 km je po nama adekvatan. Pritom smo uveli da ti splavi ne mogu da budu diskoteke, ne mogu da rade preko 12 noću, moraju da imaju prečišćivače otpadnih voda i moraju da vode računa o higijeni oko splava, jer vi danas znate kad se šetate na šta liči ono priobalje, kad se napoljavština zavuče između splava. U skladu s tim smo krenuli i sa tim licitacijama i ljudi koji su odlučili da izlicitiraju te pozicije, gde ćemo i tu značajan novac prihodovati. Ja ću vam samo reći da ćemo na godišnjem nivou negde prihodovati oko 1 000 000 eura. Samo od toga. Sad vi uzmite u obzir koliko je grad Beograd onda izgubio posljednjih 30-40 godina, jer niko to nije plaćao. Plaćali su vodu i struju, za onoliko koliko su je koristili. I tu vodu i struju su se priključivali, jer je nekad po zakonu mogao da, ukoliko imate nelegalan objekat, da se priključite legalno na vodu i struju. To se promenilo, pa više ne može. Ja da dođemo do onoga gde smo danas stigli. Mi smo svim tim ljudima koji nisu
želeli da licitiraju i koji nisu želeli da uđu u neke legalne tokove i u red koji želimo da uvedemo u gradu Beogradu, u protekli godinu dana ušli u proces njihovog uklanjanja i to traje dobri godinu dana. Nekim medijima kaže bez jednog papira, to apsolutno nije tačno jer država, mi predstavljamo državu, u ovom slučaju grad, ne može da radi ništa bez adekvatne dokumentacije. I njihovi predmeti su bili u toku protekli godinu dana, dobijali su obaveštenja da treba odatle se uklone, pa su onda doneta rešenja o uklanjanju, pa su onda doneta rešenja o izvršenju, o svemu tome su oni bili obavešteni. Pa su onda bili obavešteni da ćemo od prošlog ponedeljka krenuti u isključivanje vode i struje, jer onog momenta kad donesete rešenje o uklanjanju i o izvršenju, njihov priključak više nije legalan. I u to smo ušli proteklih par dana, bilo je malo problema. Mi ćemo taj proces za koji dan završiti. Svi ti objekti, to je splavovi, će biti isključeni sa vode i struje. Čekamo da nam se završi javna nabavka odnošenja splavova. I to nam se odužilo, jer znate, vi danas po zakonu možete da odlažete proces dobijanja tog nekog, u ovom slučaju, firme koje odnosi objekte, tako te splavove koje ih odlače, jer ih nema puno u gradu, mislim da ih ima samo dve, tako što ulažete neke žalbe, pa se taj proces odlaže. I umjesto to da smo imali već spremno negde u maju i junu, još uvek nemamo, ali će to vrlo brzo biti. Ja želim stvarno da apelujem na te ljude. Nama nije stvarno cilj da bilo čiju imovinu uništava. Nama je još manji cilj da neko ostaje bez krova nad glavom i da nema gde da bude. Ali red u grad moramo da uvedemo. Godinu i po dana im najavljujemo, obaveštavamo ih i svi oni znaju da su 30 godina tamo bez ikakvog osnova, da koriste obale reka, da koriste poziciju. To se postavlja pitanje, a zašto ste vi u bloku 45 ili 70, a ne neko drugi? Zašto? Zato što ste prvi došli i zato što ste to zauzeli. Mislim da to nije fair i da mora da postoji neki red. Svi oni koji nisu dobili novu poziciju, to jest koji nisu učestvovali na licitaciji, koji nisu potpisali ugovor s gradom Beogradom i koji ne čekaju da mu oslobodimo mi njihovu poziciju, novu za postavljanje, ja ih molim da sami uklone svoje splavove. Zato što kad mi krenemo da ih uklanjamo, onda će da im bude još i fakturisa. Onda može dođe do oštećenja imovine kao kada rušite neki objekat. Nekih uklone, mi za sad već imamo obezbeđeno nekih 30 lokacija u Jakovu, bit će obezbeđeno još 70 u toku leta. Imamo pozicije i dole ispod Ceptera gde smo s njim potpisali ugovor, imamo još neke pozicije, nek nam se jave. Pomoći ćemo im da svoj splav na određeni period negde odlože dok ne nađe gde će da ga smeste. Molimo ih da i one koji su tu živeli, nema ih puno, nek nam se jave. Pokušat ćemo da im nađemo neki privremeni smeštaj dok ne nađu konačno rešenje. Nije nam cilj da bilo koga izbacujemo napolje, da mu uništamo imovinu, ali red mora da počne se uvodi. To što ih njihovi pravni savjetnici loše savjetuju, pa smo pre neki dan uhvatili komunikaciju i poruke koje im je slala njihova pravnica, gde ih savjetuje kako da napadaju radnike, kako da staju na šahtove, kako da... To vam nije pravni savjetnik. Tako može da vas savjetuje bilo koji uličar. Pravni savjetnik treba da vam kaže kakva je vaša situacija. Ona ih dovodi u zabludu, ona ih nažalost dovodi u zabludu i ti ljudi dolaze u situaciju da misle da se nešto lično radi protiv njih. Ja ih molim, mi ćemo im za par dana već do kraja nedelje uputiti još jedan pismo i dopis, da se jave nam. Pomoći ćemo im da te splavove negde sklonimo, da im ne bi naplaćivali, jer onog momenta kad zvanično dođemo da uklanjamo, izuzetno je skupo i to će se njima fakturisati. Oni, ponavljam, koji nemaju gde da budu, naći ćemo neki privremeni smeštaj dok se ne snađu, ali ih samo molim da shvate da jednostavno za svemu dođe kraj, pa je došao kraj i nelegalnim splavovima na obalama reka. Nek dožive tih 30 godina kao, eto, neko im je nešto poklonio što im objektivno nikad nije ni pripadalo. To jeste prostor koji pripada svim Beograđanima, obale reka pripada svim Beograđanima. I mi ćemo po istom principu krenuti i od Brankovog mosta na levo. Već smo odradili sastanke sa njima, također ćemo odrediti lokacije koje će biti licitirane i krenut ćemo da uvodimo red. A Savsko šetalište, čim budemo oslobodili sa ovih 70-80 plava koji je viška, krenut ćemo da sređujemo. Ja stvarno verujem da će to biti jedan od najlepših šetališta u zemlji, ako ne i najlepše, jer tu živi preko 100.000 ljudi, svakodnevno izlaze na reku. Ti splavovi, ponavljam, neće moći da budu diskoteke, neće moći da emituju preglasnu muziku. To je sad posebna priča o čemu ću, ajde sad da ne izbacujemo 100 tema, i to ćemo na jesen spremiti te
aparate koji će se nalaziti u svim restoranima i klubovima, tako da nema više da komunalni milicajac ide pa on meri, ne meri, vi ga potplaćujete. Ma ne, automatski, čim pređete dozvoljen nivo buke, nama će da se signalizira stiže vam kazna. I bit će ugrađeni, u svaki restoran će da bude ugrađen jedan aparat i ako može, znate što, ja sam prošao ceo svet. I vi imate u Evropi gradova koji su daleko turistički veće destinacije nego što je Beograd. Imaju mnogo više i restorana i noćnih klubova i svega onoga što iziskuje jedan neki noćni život. Pa niko ne ugrožava život žitelja i stanovnika tog grada. Znači, ne možemo, mi moramo da poštujemo Beograđane, svoje sugrađane, jednako koliko svako poštuje svoje sugrađane širom Evrope. Tako da, da ugostiteljstvo, da klubovi, da restorani, mora se poštuje red, ne možemo da ugrožavamo i ovo sam isto, neće više Beer Fest, bez obzira što ga mi podržavamo i kako se zove Belgrade News, ne znam kako se zove, Week, da, Music, Belgrade, Week, Music Week, da. Neće moći više da se muzika udara do 5 ujutru. Grad Beograd jeste pokrovitelj toga. Ja stvarno nisam znao baš do kraja kako to izgleda, ili valjda se nisam time ni bavio kad se baviš drugim stvarima, ali i to sam rekao i ljudima koji to organizuju. Od sledeće godine počnite u 6 popodne, završite lepo oko 12, pola 1. Ne može u 4 ujutru da zvoni ceo novi Beograd i Zemun i da reka baca muziku širom grada, zato što tih 5-6 dana ima 1,5 milion ljudi koji žive u tom gradu, bez obzira na ove koji treba da se zabavljaju. Tako da ćemo, krenuli smo da uvodimo red. Teško je uvesti red preko noći, ali ja od toga neću odustati dokle god budem bio ovde. Ako posle mene dođe neko ko ne želi red, on nek vrati sve onako kako je bilo. Da, ali mnogi pre vas su imali ideje da urade nešto ili makar slično, međutim onda je opet postojala neka grupa ljudi koja je htela da obara ruke sa gradskim vlastima, pa se to onda završilo tako što je grad popustio. Nije lako, znate, veliki je, mi smo ušli, ja sam pričao ovde kod vas, da se ne ponavljam, prošli put u emisiji, da ulazimo u jedno vreme poluanarhije u kojoj ljudi sebi svašta dozvoljavaju i prosto ne možete ni da sprovodite najnormalne stvari, mislim, za koje verujete da su ispravni, za koje na kraju kraja podnosite odgovornost pred ljudima koji su vam dali poverenje i za koje ćete sledeći put kojima ćete tražiti poverenje. Jer valjda izbori za to i postoje, da date nekom poverenje pa da onda ga proveravate te 4 godine šta je uradio, onda sledeći put ili njemu date ili date nekome drugom. Ja sigurno neću odustati ni od jedne stvari za koje verujem da je ispravna. Nije lako jer svakodnevno se suočavam sa udarcima sa svih strana, od raznih interesnih grupa, političkih grupa, pojedinaca koji su prosto naučili da plivaju stalno u tom nekom međuprostoru, u tim nekim žabokrečinama i da jednostavno na taj način ostvaruju svoje finansijske i svake druge interese. Ne mogu sve, ali za ono za što se odlučim, ne mogu da garantujem koje će brzinom ići, ali mogu sigurno da garantujem ljudima da dokle budem bio ovde gde jesam, da neću da odustanem ni od jedne stvari, bez obzira koliko to imalo posledice, a ima posledice i na neku popularnost i na bezbednost čoveka i mnoge stvari koje se sprovode protiv mene posljednjih godinu dana, ali jednostavno mesto na kojem se nalazim ne dozvoljava mi da odustanem. Nisam baš ni čovek koji lako odustaje, a na kraju krajeva kad imate uverenje, znate, mi malo živimo u vremenu gde je uverenje nestalo, kad imate uverenje i kad verujete da je nešto ispravno, onda dok vas neko fizički ne zaustavi i ne omogući da to radite, a to jeste da više ne budem na ovom mestu, nemate pravo da od nekih stvari odustanete samo zato što vam to stvara problem. Jer problemi su sastavni deo života. Svakako, pa tako i vašeg posla. Ali evo, radujemo se što će Beogradski javni prevoz zaista kroz evo nekoliko meseci sigurno biti jedan od najkvalitetnijih u ovom delu Evropi. To će biti na ponos kako vas kao gradonačelnika, tako i nas koji taj prevoz koristimo. Još jedno pitanje je ostalo, to je baš nekako uglavnom bilo nepovoljno pitanje za postaviti, s obzirom da već dugo godina Beograd očekuje novu autobusku stanicu, što možda i ne bi bio problem kada bi stara funkcionisala, međutim imamo najavu nove, stara ne funkcioniše, međutim i to se sada očigledno menja, već u ponedeljak najavljena je... Radovi su krenuli, 6 godina je bilo, zablokiralo se sve, autobuska stanica čini mi, ili 5, je 2017. 18. krenula se gradi na Novom Beogradu. Grad Beograd je tada napravio neki ugovor sa Basom, gde je grad dao parcelu i zemljište i napravio propratne
puteve. Bas je umeđu vremenu trebao da napravi novu autobusku stanicu i da rukovodi njome. Nastali su problemi. Ko je kriv više za to nije ni važno. 5 godina to nije moglo da se raspetlja. Beograđani su suštinski trpeli. Autobuska stanica na Novom Beogradu, koja, ako Bog da, će da zaživi od januara 2024. je daleko uslovnija, bolja, i to ću ja sad u par reči da objasnim, ali jednostavno Gordijev čvor se bio zapetljao i niko nije mogao da ga razveže. Ja kad sam došao na ovo mesto, rekao sam da po cenu raskidanja ugovora sa njima i ulazak u ozbiljan konflikt mi nećemo dozvoliti da prođe još 5 godina. Tu nam je priteklo u pomoći Vlade Republike Srbije, moram da budem iskren, i novo rukovodstvo BAS-a, koje je međuvremeno izabrano, je promenilo malo politiku. Teški su razgovori bili, bilo je tu svega u ovih godinu dana. Ono što je važno, da smo taj čvor isekli, raspetljali kako god hoćete i da se radovi tamo nastavljaju nakon 5 godina. Ja ću u septembru otići da ih obiđem, da vidim da li to ide dinamikom koja je obećana, i da od januara 2024. prebacimo tamo sav međugradski autobuski saobraćaj. Ono što je važno, da od kada je završena obilaznica od pre koliko desetak dana, kada smo je završili, a kada bude zaživela autobuska stanica na Novom Beogradu, više autobusi neće prolaziti preko Gazele. Čak i oni koji idu na jug će hvatati obilaznicu pa će se spuštati dole, što znači da pored teškog saobraćaja kroz centar grada nećemo više imati, kroz centar grada neće prolaziti ni međugradski autobusi. Ja sam stvarno optimista, u komunikaciji sam sa novim rukovodstvom BAS-a. Nisam namerno hteo da idem sada kada počinju ti neki pripremni radovi, već sam želeo da odem negde na jesen i da se uverim da to ide onom dinamikom koju su obećali, i da ćemo u januaru, ako Bog da, pustiti novu autobusku stanicu koja će biti također na ponos svih nas. I još jednu stvar koja je tako opet stajala godinama i koju bolje ne čačka i ne dira, eto, ako, ja se nadam, uspeti da razrešimo u interesu svih Beograđana. Ja vam verujem. Hvala vam najlepše na tome.